Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo izraz sa razlomcima. Ovaj primjer koji imamo je malo teži, tako da nikada nemojte odjednom da rešavate ovako veliki ogroman primjer, nego ga podelite na neke delove. Recimo, možete da uzmete ovaj ceo deo i da vam on bude jednak nekom a. Pa može recimo ovaj drugi deo ovde da kažete da je on b, i na kraju ovaj deo ovde dole da kažete da je C. I onda krenete da radite jedan po jedan deo i na kraju kasnije ćemo da ih sklapamo i da izračunamo čemu je ovo jednako. Ja ću sada prvo krenuti da radim ovaj izraz koji sam stavio da mi bude slovo A. Dakle, ovo je naše slovo A. On može da se uradi na više načina, kojim god putem da krenete, sve jedno, bitno da na kraju ispadne tačan. Recimo, ja ću ovde da prepišem ovo 928 puta, a ovo 10 na minus 2 vam je kao da ste napisali 1 kroz 10 na kvadrat, odnosno kao 1 kroz 100. Dakle, bukvalno ja mogu to da napišem ovde kao 1 kroz 100, pa kroz 0,8, a mogu i ovu stotku da spustim odmah dole. Znači, umjesto ovako da pišem, mogu odmah da je spustim da napišem da je to puta 100 minus 0,6. To je sada dalje jednako. 928 prepišemo, a množimo 0,8 puta 100. Čim množimo sa stotkom koja ima dve nule, to znači da će ovaj decimalni zarez da ide dva mesta udesno. Znači da ovako jedno mesto, drugo mesto, ovo mesto koje nam je prazno stavit ćemo da je tu nula. Dakle, bit će 80, odnosno bit će 80,0, ali nema potrebe da pišemo to 80,0, imamo minus 0,6. Sada možemo ovo da podelimo ovaj razlomak ili da oduzmemo. Možda mi je lakše da uzmem i da oduzmem ovo, dakle 928 kroz 80 prepišem, a 0,6 u obliku razlomka napišem kao 6 kroz 10. Sad želim da ih dovedem na zajednički, ovo ću da proširim sa 8, imat ćemo da je to 928 kroz 80 minus 48 kroz 80, to je dalje jednako. Dole će nam biti 80 kad oduzimamo, ajmo da oduzmemo 928 minus 48, 8 minus 8 je 0, 12 minus 4 je 8, ovde više nije 9 nego 8, dakle imat ćemo da je to 880 kroz 80, po jednu nulu možemo da skratimo i ostaje nam da je to 88 kroz 8, to može da se skrati sa 8, 88 podeljeno sa 8 je 11. I dobijamo da je vrednost ovog našeg jednaka 11. Dakle, možemo ovome ovde da se vratimo i da napišemo da će to biti jednako 11. Dakle, ovo je 11 podeljeno sa, pa vidjet ćemo šta ćemo sada dalje dobiti. Sada ćemo raditi ovaj deo izraza pod B. Ja sam ga ovde prepisao, dakle B će biti jednako ovome. Opet ovo može da se radi na više načina. Prepisat ću 42 puta, ovaj mešoviti broj pretvaram u nepravi razlomak, dakle bit će 3 puta 6, 18, plus 5, 23 kroz 6, plus ovde ne možemo da podelimo 3,3 i 0,03, nego moramo da ih proširujemo, oba ćemo morati da proširimo sa 100, da bi se ovde kod delioca izgubio decimalni zarez. Kada 3,3 proširimo sa 100, dobit će se da je to 330 podeljeno, a ovde kad proširimo sa 100, dakle to proširivanje kad gledate sa 100 kao da je ovaj decimalni zarez otišao dva mesta udesno, znači bit će da je to jednako 3, odnosno 3,0. Umesto ovoga podeljeno sa jednom petnestinom, ja mogu umesto podeljenog da napišem puta i ovaj razlomak da opremem, dakle to će biti 15 kroz 1, to je sada dalje jednako. Ovde ovo 42 mogu da napišem kao 42 kroz 1 i mogu da skratim 42 i 6 sa 6. Ovde će ostati 1, ovde 7. Potrebno je dakle da izmnožimo ovo 7 puta 23. Ajde, to ćemo kasnije. Plus 330 da podelimo sa 3. 3 podeljeno sa 3 je 1. 3 podeljeno sa 3 je 1. 0 podeljeno sa 3 je 0. Puta ovo 15 kroz 1 je 15. To je sad dalje jednako. Ajmo da vidimo koliko je 7 puta 23, 3 puta 7 21, 1 pišemo, 2 pamtimo, 7 puta 2 14 i 2 16, dakle 161 plus 110 puta 15, to kad saberemo, dakle bit će 1 plus
0 je 1, 6 plus 1 je 7, 1 plus 1 2. Dakle, imat ćemo da je vrednost tog našeg izraza 271 puta 15, tako ću da ga ostavim, možda će posle moći nešto da se skrati. Dakle, B će nam biti ovde 271 puta 15, to možemo ovako i da napišemo 271 puta 15. Ajmo na kraju da uradimo i ovaj izraz koji smo stavili da nam je C. Opet može se uradi na više načina, recimo opet ovo pretvaramo u nepravi razlomak 3 puta 4, 12 plus 3, 15, dakle bit će 15 četvrtine, podeljeno 0,625 je 625 kroz 1000, 625 kroz 1000 može da se skrati sa 125 i gore i dole, minus 0,84 podeljeno sa 0,8, to mora se proširi sa 10 i ovde da bi se ovde izgubio decimalan broj. Proširivanje sa 10 znači da ova decimalna zapeta se pomera za jedno mesto udesno i ovde za jedno mesto udesno, dakle ovde će biti 8,4 podeljeno sa 8, pa sve to podeljeno sa 0,03 je 3 kroz 100 u razlomku, to je dalje jednako. 15 četvrtine prepišemo, podeljeno ovo kad se skrati, 625 podeljeno sa 125 je 5, 1000 kad se podeli sa 125 to je 8, minus, da vidimo koliko je ovo 8,4 podeljeno sa 8, 8 podeljeno sa 8 je 1, 1 puta 8 je 8, spuštamo četvorku, stavljamo ovde zarez, 4 podeljeno sa 8 je 0, 0 puta 8 je 0, to je četvorka, spuštamo zamišljenu 0,40 podeljeno sa 8 je 5, dakle dobijemo da je ovo 1,05, pa sve to puta 100 kroz 3. To je dalje jednako, 15 četvrtina puta 8 petine minus, ovo možemo napišemo u obliku razlomka kao 105 kroz 100, ovde možemo skratimo 15-inu i 5 sa 5, ovde 1, ovde 3. Možemo skratimo 8 i 4 sa 4, ovde 1, ovde 2. I puta 100 trećine, to je dalje jednako 3 puta 2 je 6, pa kroz 1, 6 kroz 1 je 6, minus 105 kroz 100, puta 100 kroz 3. To je dalje jednako, ovo je 6 kroz 1, kad pomnožimo sa 100 bit će 600 kroz 100, minus 105 kroz 100, puta 100 kroz 3, to je dalje jednako 600 minus 105, to je 495 kroz 100, puta 100 kroz 3, to je dalje jednako, ovde možemo skratimo 100 i 100, i 495 možemo podelimo sa 3, pošto to broj koje deljuju sa 3. 4 kad podelimo sa 3 to je 1, 1 puta 3 je 3, 4 minus 3 je 1, spuštamo 9, 19 podeljeno sa 3 je 6, 6 puta 3 je 18, imamo jedinicu, spuštamo 5, 15 podeljeno sa 3 je 5, dakle dobijemo da je to prilikom skraćivanja ovde 1, ovde 165, dakle dobijemo rezultat da je to 165 kroz 1, odnosno 165. Dakle, dobili smo da je C 165 i bukvalno sada nam je zadatak gotov, dakle umjesto ovog C pišemo 165, sada je dosta lako ovo da se uradi, dakle to će dalje biti jednako 11 podeljeno sa, s obzirom da ovo na minus 1, da bi izgubio to na minus 1, samo ću da ga okrenem, dakle napisat ću gore 165 kroz 271 puta 15. Možemo skratimo 165 i 15 sa 15. Ovde će biti 1, ovde 13. To je dalje jednako, sad od ovog podeljenog ću da napravim puta, pa ću opet da okrenem razlomak, dakle bit će da je to dole kroz, u stvari ne bi bilo 13, nego bi bilo 11. 11, a ovde imamo 271 i ovde dakle 11 i ovde ovo 11 je 11 kroz 1, pa ovo 11 i ovo 11 mogu se skrate, ostaće svuda jedinice i rezultat ovog našeg izraza je 271. Dakle, to je to što se tiče
ovog videa, uvek kad vidite ovako težak pravilni izraz sa razlomcima, uvek gledajte da ga podelite na neke lakše jednostavnije celine, da ih rešite i na kraju se vratite na početak zadatka, isklopite celinu i lagano ga rešite. Vidimo se u narednom videu, pozdrav i sve najbolje.